open at the beginning. Dois por pangrama.
Jasne, no jak... Mr. Pegla. Trebali smo poneti. Ne treba vodi ovo što si posuo, što si glupo posuo. Dođi da to vratiš. Ja sam rekao da ću te nazvati. Nisam povraćku vratio sad, kad dođu u kontaktu, sad čekam da vratio. Držim marš nazad.